Cena peleta je ograničena i to se neće menjati. 320 evra po toni. Ograničili smo, odnosno zabranili smo izvoz i peleta i sirovog drveta. Ali ono što nam sada predstoji, dakle sada nam predstoji da pomognemo Srbija šumama da imaju dovoljne količine sirovog drveta kako bi mogli da isporuče sirovo drvo da peletari taj pelet naprave. I to se radi i danas i sutra, non stop se radi u vladi Srbije vezano za to, pomoći će i vojska oko toga da se seče drvo. Dodatno, paralelno, odmah da bude jasno, i peletarima i onima koji imaju skladišta, i onima koji pokušavaju na crno da prodaju ogrevno drvo, inspekcija, dakle, kreće, proći će svakog peletara, proći će svako skladište, zato što mi moramo da učinimo sve da tržište normalno funkcioniše, da nam se ne bi desila situacija da stotine hiljada domaćinstava krene na neki drugi energent.